Zdravo, ja sam Dragana. Inicirana sam u Reiki pre 3 godine i Reiki praktičar sam. Prvi tretman sam odradila nakon susreta sa Sanjom na njenoj slavi. Odradile smo 4 tretmana nakon koga sam ja osjetila olakšanje. Na prvom tretmanu sam jako plakala i iznala neke svoje stvari koje nisam ni znala da u dubini duše skrivam. Na svakom sljedećem tretmanu bilo je sve bolje i zato sam i zatražila inicijaciju. Reiki mi je pomogao i pri učenju i završavanju fakulteta jer sam shvatila šta hoću, a šta neću. Pomoglo mi je u treniranju, pomogao mi je i pri porođaju i pri oporavljanju od samog porođaja i zarastanju rane. Sanja kao moj učitelj mi je slala Reiki pred porođaj, što je dosta ubrzalo i olakšalo te bolove. Zatim Reiki sam radila i svojoj deci kada su uznemirena, kada su imali krčeve i dosta ih je smirilo zaista. Jednostavno Reiki smiruje čoveka i pronalazi neki svoj unutrašnji mir. Promenila sam pogled na svet i, da kažem, shvatila šta je bitno, šta ne. I dosta sam slobodnija u sebi. Zatim, Reiki smatram da svaka osoba bi trebalo da svoj Reiki inicira i da može da radi sebi autotretmane. Zatim, pomogla sam čak jednom i baki koja ne veruje u energiju, to jest ne veruje da neko na taj način može da pomogne. I rane koje inače ne zarastaju tako brzo, to jest trebaju par nedelja, rane na licu nakon pada su i zarasle nakon 2 dana. Zatim, Reiki sam radila i sebi kada sam bila kod pedikira da mi vadi kuri oko i uspela sam da tokom rada pedikira se fokusira na rad Reikija, to je slanje energije i smanjio mi se bol i dosta mi je pomoglo. Što da kažem, Reiki je super stvar. Hvala, ćao. Hvala.